Meni se pridružio Dušan Rajić, kao što sam već najavila, personalni trener. Dušan, dobar dan i dobrodošao u emisiju za Beograd. Dobar dan, bolje te našao. Kako si? Dobro, evo, sa treninga, orno. Sa treninga. Da. Da li profesionalnim sportistima lakše pada ovih 30 stepeni nego ljudima koji ne treniraju? Pa, sigurno da. Da, jel? Sigurno da. Telo koje je u kondiciji, koje je sposobno da izdrži ozbiljnije napore, svakako da onda i teže podnosi i neke drugačije okolnosti. Bilo da je to rad kada je temperatura povišena, bilo da je to rad u, da kažem, u hladnijem okruženju. Tako da, opet naravno, to je dosta individualno, zavisi od čoveka do čoveka. Međutim, ove temperature su zaista visoke i teško da nikome mogu da prijaju. Tako da, ljudi se žale prilično koji dolaze u teretanu, jer dođu onako sa tih 30 i plus, jel, koliko je već stepeni. Kažu da je 30. Da, ma, teško. Kažem, ja kažu. No, htjela da te pitam, mi se viđamo u raznim godišnjim dobima i pričali smo na proleće da je pravo vreme da se krene sa vežbom, da bismo spremni dočekali leto. Međutim, ja kako pratim društvene mreže, najviše je onih natpisa i nekih postova koji su vezani za to, dođe leto, a ja i dalje sam u frižideru, imam 10 kg viška itd. I sad, mnogo je bilo teško ljude naterati i onda naterati, moram da upotrebim taj izraz, i onda da vežbaju, a kamoli sada na ovih 30 stepeni. Međutim, moramo ih motivisati na neki način, zar ne? Da, pa moramo. Šta se smeješ? Pa ne, razmišljam upravo o tome da upravo se ljudi baš žale na to. Kako da dođu po ovoj rođeni? Ja nekako kako startujem već rano sa poslom, već oko nekih 9-10 ujutru, ja ovu vrućinu u principu i ne osjećam. Jer sam ja cijel dan u teretani, klimatizovano je, ja uveče kad završim oko 9, meni je super, da. Međutim, zaista ono što ja ljudima govorim i neverovatno, eto, mogu reći da ove godine po prvi put ja čak najviše postavljam sada tokom leta, možda čak i više nego u martu što sam imao. Što je onako začuđujuće, ali moguće je da sam upravo oko sebe okupio neke ljude koji zaista žele da vežbaju tokom cele godine. I to je, mislim, i neka ideja, naći pravi balans. Prosto ljudi se često pitaju, eto, šta ćemo da radimo na moru, šta ćemo vežbati na moru. Mislim, na more idemo da se odmorimo. I zaista, od 365 dana u godini, zaista nema potrebe da razmišljate šta ćete 10 dana vežbati na moru. Znači, na moru nemojte razmišljati o ishrani, nemojte razmišljati o tome da li ćete vežbati sklekove, trbušnjake, za to je trebalo da se radi malo ranije. Ili naravno po povratku sa mora, opet. Ali odmor služi da prosto tvoje telo regenerišemo, i ne zapravo samo telo, već i mozak. Što je možda u celoj priči još bitnije. Da, šta se dešava ako vežbamo, onda odemo na more 10 dana i tamo postanemo pravi hedonisti, uživamo u piću, jelu itd. Može li za 10 dana da se pokvari nešto što smo stvarali mesecima? Nema, ne postoji teoretska šansa da se pokvari, da. Znači, ono što može da postoji neka mala oscilacija u kilaži, par kilograma gore, dole, to sad opet zavisi od organizma i od navika i toga šta će neko praktikovati na tom odmoru. Lično, ja uvek izgubim neki kilogram na moru, jer naravno da nemam taj apetit kao onaj koji imam tokom redovnih dana ovde. Kažem da imam svojih 5-6 programiranih obroka, a to je kilogram mesa i još gomile pirinča i ostalih hranljivih materija. Na moru, naravno, se ja opustim, jel? Kao i profesionalni sportisti i profesionalni takmičari, tako da savjetujem i svoje klijente, a naravno i gledaoce, da mora iskoristiti da se malo opuste i da skupe snage, da posle kada se vrate počnu lepo i sistemski da rade. Znači, nije ideja biti rob, niti robovati vežbanju, već naći jedan zdrav balans. Ja ne očekujem od ljudi koji rade 8 ili 10 sati dnevno u današnjem tempu života da vežbaju 6 puta nedeljno. Nije to ni ideja. 3 do 4 puta nedeljno, opet koliko ko može, u skladu i sa svojim zdravstvenim stanjem, obavezama, naravno i u skladu sa ciljevima. Mislim, ako želimo top formu, onda moramo i više od 4 puta nedeljno vežbati. Ja, da, znači da. Mora onda da se malo više zapne. Mora. Nema drugi. Dobro, da bismo dobili dobre i željene rezultate, moramo uložiti svakako napor. Zanima me tvoje mišljenje, sve češće čujem da se koristi, odnosno upražnjava to neko online, kako bih rekla,
online vežbanje i online davanje, ne samo saveta, već i program ishrane i tako dalje, da si, ti si recimo u Beogradu i javiti se nekoj Španije i ti vodiš, jel tako, njega i negdje se trudiš da njegovo telo bude u dobroj formi. Šta misliš ti o tome? Pa ja to isto praktikujem. Mislim da imam dosta online klijenata iz New Yorka, iz Nemačke, Švajcarske, Austrije, prosto... Kako to funkcioniše? Daj nam malo objasni. Pa evo ovako, pre svega, mislim, jako je bitno da nađete trenera, čovjeka koji žele da vam se posveti. Znači, ne može neko imati 50 online klijenata, mislim, jer prosto onda neće moći da im se dovoljno posveti. Neki svetski modeli, fitness modeli reklamiraju to isto online treniranje, ali verujem da... Zapravo ne verujem, nego znam da daju bukvalno neke štancovane dijete i štancovane režime. Znači, šta je poenta priče? Poenta priče je da savremene tehnologije i sad taj savremen način komunikacije i društvene mreže nam omogućavaju da se ja lako mogu uveče putem Vibera čuti sa klijentom u Njujorku i gledati njegove slike obroka. Znači, meni ljudi šalju slike obroka redovno, znači pratim njihovu ishranu. Snimke vežbe mi šalju na Facebook ili isto na Viber. I prosto ja sam u prilici da vidim kakva je njihova tehnika izvođenja vežbi, da ih korigujem, da pratim njihov rad i iskreno smatram da trener koji želi da se posveti klijentu, čak i online, taj klijent će napraviti bolje rezultate nego trener koji stoji pored klijenta nezainteresovan. Uživo. Jer iskreno često sam svedok toga i mislim ja sam ovim poslom bavim duže od 10 godina. Dešavalo se da trener započne trening sa dobrim vicem. Mislim, kao, čao da ti ispričam jedan dobar vic. I onda sam bio u prilici da slušam čovjeka koji pet puta tog dana priča isti vic svakom klijentu koji dolazi iznova i pet puta se iznova smeje. Mislim, i on kod je njemu sad toliko smešno. Dobro. Tako da hoću reći, ukoliko neko želi da se posveti ozbiljno klijentu... Ispričaj nam taj vic, zapamtio si ga sigurno. Da. Zato savjetim ljudi da ukoliko trener započinje sa vicem treninga, ne sa time šta si jeo danas i kako se osjećaš, kako danas možemo kvalitetno da vežbamo, da definitivno menjaju trenera ili da onda angažuju nekog stand-up komičara, pa mogu i sa njim da vežbaju, mislim to... Jeste, da. Mislim, to je možda i isplativije, ne znam. Ako je poenta da se nasmejemo, a ne da budemo zdravi. Ako je to, da. Ali, kažem, eto, savremene tehnologije omogućavaju to i zaista ko želi da se posveti svom poslu i ljudima, mislim da je ono što ljudi najviše cele posvećenost. Kada znaju da ste vi tu za njega i da zaista ste spremni da saslušate. Zaista svaki čovjek ima svoje potrebe i svoje probleme i zaista je potrebno saslušati čovjeka i prilagoditi njemu. Često mislim, pošto znaš da imam dijabetes tip 1 i da se bavim treningom osoba sa dijabetesom i često postoje mnogi generalizacije. Sve je individualno, sve je individualno. Da, jeste individualno, ali iza svega toga postoje i naučne činjenice. I prosto nije sramota priznati da nešto ne znaš, naučiti nešto novo, jer sve toliko napreduje i mislim da jedan dobar trener mora svakodnevno da se usavršava i da ulaže u svoje znanje, jer sve napreduje. Mnoge metode i tehnike koje su se primjenjivale pre 10 i 15 godina danas su možda, neke su i potpuno neefikasne, znači postoje mnogo napredniji vidovi vežbanja. Tako da je jako bitno da se i trener unapređuje i prosto ja uvek mislim da je najviše do trenera. Da je on taj koji može da pokrene gotovo svakog čovjeka. Zaista, opet, naravno, postoje neki ljudi gde zaista ne možemo uticati. Ali, koji je neko natero da odi u teretanu, koji idi sada. Da, jako je teško, ali eto, kažem, mislim da je trener taj koji, ukoliko je dobro motivisan i želi da radi svoj posao, zaista iz svakog čovjeka može da izvuče maksimum, jer i to jeste poenta trenera. Da pomogne čovjeku da uradi ono što on ne može sam. Da kada klijent dođe na trening, da ga trener čeka spreman, motivisan za rad, da mu da tu novu energiju i naravno da bude stručnjak koji će znati da napravi pravu periodizaciju treninga i ishrane i celokupnog procesa. Da to bude jedna onako dobra priča. Šta je sa ljudima? Često čujem, ja išao bih u teretanu ili išao bih u teretanu, nemam novca možda da platim ličnog trenera, ali me je sramota, ne znam kako da vežbam, ne znam kako pravilno da radim vežbe, smejaće mi se oni koji znaju i oni koji su u treningu. Pa imaš li neki savjet za te ljude?
Naravno, kako da ne. Pa opet, eto, vratit ću se na to na koliko je zapravo sve napredovalo i koliko su zapravo sada informacije dostupne. Nekada je bilo jako teško naučiti nove i kvalitetne i metode treninga i ishrane i svega. Sada kada je internet toliko napredovao i kada je toliko informacija dostupna iz oblasti medicine, nutricionizma, treninga, svega, ljudi mnogo toga mogu da pročitaju i da vide i sami. A naravno, eto, kao što i ja dajem ljudima besplatno stručne savete, koliko god su mogućnosti, postoje i drugi treneri koji naravno rade kvalitetno svoj posao i koliko su mogućnosti isto. Verujem da će svako posavetovati i prosto mora čovek, mora da bude taj koji želi da se bori za sebe. Znači, mi moramo da se borimo za sebe da bi neko drugi mogao uopšte da nam pomogne. Ako sedim kući nezainteresovan, kako će mi neko pomoći? Ukoliko nađem tog jednog trenera i postavim mu 150 pitanja, mislim, ili ako taj ne želi, naći ću novog trenera pa ću njega pitati. Ali je bitno da ljudi znaju šta žele. Da se informišu malo, da pročitaju i da se bore za sebe. Na taj način, kažem, naravno, ja znam i koliko je teška materijalna situacija u našoj zemlji i sve, ali opet, mnogo informacija je dostupno. Na kraju krajeva ne mora neko ni vežbati sa trenerom mesecima. Da. Možete angažovati trenera i na mesec dana. Vi prosto uložite sebe u sebe kao u to jedan vid edukacije i zdravog života, ishrane, treninga, kompletno i onda to sigurno možete primjenjivati i verujem da taj trener će i ostati i da nadalje u kontaktu sa klijentima, ja sam sa svojim klijentima. Prosto ja volim da rad sa ljudima baziram pre svega na jednom prijateljskom odnosu jer smatram da... Tako što im ispeča švic kada dođe na trening. Jer smatram da iz dobrog ljudskog odnosa proizlaze i dobri rezultati. Mislim da je to suština svega i pronaći čovjeku onu crtu da on zaista shvati da može mnogo toga da postigne, mnogo više od onoga što je mislio. I onda prosto ja to volim da kažem ljudima da sam tu za njih, da postavimo ciljeve, da ih ostvarimo, ali da onda zajedno postavimo i nove ciljeve koje ćemo isto ostvariti. Tako da, eto, kažem, to je jedan vid edukacije. Da li će neko vežbati mjesec, dva, tri, to je opet do čoveka i ima dosta faktora koji na to utiču, jel? Ali definitivno su informacije dostupne. Tako, stoji li neki cilj koji si ti sam sebi zacrtao? Evo, tvoj izgled je savršen, je li tako? I sada, postoji li nešto što ti želiš i ljudi koji te gledaju sada, pa ćeš ti izreći to što želiš, kažu, Bože, šta ovaj čovjek više hoće? Je li ima nešto što si zacrtao da... Pa naravno, da. Da, šta je to? Pa evo, ja ću baš onako biti iskren. Ja, recimo, prosto usponi i padovi u životu su uvek normalni za sve nas, je li tako? I mi svi to imamo. I sada, naravno, kada neko možda gleda sada, misli, uf, ovaj trener, njemu je sad sve super u životu, kako on vežba, dobro, sad. Ja sam, recimo, eto, baš pre nekih dva mjeseca, imao tako neki malo pad motivacije, malo sam se zasitio treninga, lično koje sam ja navikao i onda sam se baš potrudio da se izdignem i zapravo sa svojim telom postigao još mnogo bolje nešto. Recimo, ja sam kroz nekih 5 nedelja smršao 10 kilograma. Čak i nešto preko, između 10 i 12 kilograma za 5 nedelja. Uz ozbiljan režim ishrane i zapravo sam upravo sebe motivisao da iz toga praktično sam ja bio taj jedan, da kažem, nemotivisani vežbač, zapravo samo ja sam i tekako bio u ozbiljnom treningu, nego sam se navikao na neke sisteme, prosto mom telu je trebala promjena, kao što ljudima kojima ne vežbaju treba promjena da počnu da vežbaju ikako, meni je trebala promjena da počnu da vežbam još mnogo bolje. I onda sam samog sebe motivisao i zapravo napravio nešto novo sa svojim telom, popravio značajno izgled, vidim da ljudi kažu da je tako i smanjio sam procenat masti u telu. Nismo se mi onda vidjeli u tom nekom periodu. Da, pa dobro. I sada naravno planiram da nastavim tim tempom i da uvek sebi postavljam neke nove ciljeve jer smatram da svi mi možemo mnogo, mnogo više i upravo je u tome poenta. To je jedan motivacioni ciklus gdje uvek sebi zadajemo nove ciljeve i neke aspekte u kojima možemo napredovati. Ja prosto smatram da, mislim, često sam svedok i toga trenera koji ne vežbaju. I onda ne znam kako ti treneri motivišu svoje klijente, ne znam o čemu pričaju sa njima, možda o... Pa tako, kako ne vežbaju, kako ne vežbaju, tako izgledaju, nažalost. I onda prosto zato kažem ljudima da biraju ljude koji brinu
o svom životu, jer trener je taj. Ne možete ići kod zubara koji ima pokvarene zube, obućara bušnih cipela, tako i kod trenera. Trener pre svega svojim likom i delom treba da predstavlja ono što radi. E sad, korak dalje je tada trener treba da bude usmeren na klijenta. Znači, referenca za dobrog trenera su rezultati njegovih klijenata. Nije dovoljno da trener sam po sebi se šepori po teretani kako je on sad, jel, on dobro izgleda, jel te, klijenti, uspešan, jadni. Tako i možda ogleda sada svoj biceps u ogledalu dok mu klijent samo krivi kičmu sa nekom kilažom. Tako da, opet kažem, mislim da je ta baš posvećenost ljudima nešto što je jako bitno. I prosto, eto, mislim da ljudi to vole. Svi mi to na kraju kraja volimo. Volimo da ako nekog angažujemo, da se zaista da nam se posveti i da nam bude dostupan. Tako da, to je neka suština. Suština. Ja sam ti pohvalila patike čim si ušao u studiju. Ti si mi rekao da si postao... Da, postao sam zaštitno lice, da. Nike ambasador među vremenu. Mm-hmm. Da, tako da, eto, to je. Eto, to je još jedna lepa, da, vest. I tako, eto, to je nešto. Eto, i mogu da im jedan bitan savjet za ljude, s obzirom da su ove vrućine, da obrate pažnju na unošenje tečnosti. Čak, recimo, znači da unose potrebne količine vode. To je uglavnom za muškarce 3 i više litra vode tokom dana. Žene isto između 2 i 3, sad naravno opet nekome će prijeti i više, ali svakako da ne dopuste da telo dođe u to stanje dehidratacije. Kada je trening u pitanju, čak recimo samo 3% dehidriranosti mišića smanjuje snagu za 10%. Tako da mišiće 70% sastoji od vode. Tako da ukoliko mi telu ne pružamo dovoljno vode pre, tokom i nakon treninga, zapravo ako pravilno ne hidriramo telo i naravno i mišiće samim tim, naše performanse će biti lošije. Tako da ljudi koji sada tokom leta vole da praktikuju te, da kažem, letnje aktivnosti, jel, vožnju bicikla, rolera, nadi, trčanje, nek treba da obrate pažnju na unos vode. I eto, naravno, pametno bi bilo da to ne rade te aktivnosti kada je ta, jel, najveća temperatura i tokom dana, ono, tri popodne, roleri, nadi, to baš... I nije preporučljivo. I nije preporučljivo. Eto, to bi rekla i doktorka Nada Macura, isto unosite dosta tečnosti, izbjegavajte da se izložete suncu u to neko vrijeme oko podneva pa do 3-4. Slažem se. Dušane, hvala mnogo što si izdvojio još jedno vrijeme za emisiju za Beograd. Nadam se da smo motivisali neke ljude koji sada sede u foteljama i gledaju svoj stomak i kažu, pa skinut ću te, nemaš da. Kad mogu, svi mogu i ja. Jer zaista svi mogu. Apsolutno svi mogu i ja se nadam. Ja to još jednom pozivam sve da i putem Facebooka i putem Instagrama mogu mi se javiti na profil Dušan Rajić da postave pitanje i drage volje ću pomoći svakome koliko god mogu. Tako da, lepo. Dakle, Dušan Rajić na Instagramu i na Facebooku. Tu si za sve koji imaju bilo kakvo pitanje koje žele da te kontaktiraju. Hvala Dušan još jednom. Hvala puno na pozivu.